Biću surovo iskrena, pošto ljudi očekuju to od mene. Svako ko se uhvati cece, završit će ko Ana Nikolić. Tako da, Daro, pazi. Ja ne zakazala koncert u areni. Kako to komentariš? Proći će verovatno kao i sve što ima veze sa njom u posljednje vreme. Jako mi je žao sve vezano za... Ja sam više puta isticala da mi je sve vezano za Anu jako, jako žao. Čak sam se i prva oglasila i rekla da ako postoje neki prijatelji, porodica, treba da reaguju.